vezano za neka prošla vremena da počnemo, evo ovaj neki uvod i malo da se našalimo. Ja sam tek posle 20 i nekoliko godina shvatio da je voda najbolje piće i da ja nisam trebao da se bavim i petljam što se tiče politike. Ali to su neka vremena koja su bila prošla, tako nas je život nosio i mene i neke druge ljude i onda evo došli smo u situaciju da se sada bavimo nekim drugim, da tako kažem, možda ozbiljnijim i stvarima koje su bitne za egzistenciju i moju i svakog čoveka. Ja sam već peta, šesta godina živim i radim u zemljama Evropske unije. Trenutno radim u Slovačkoj, radim za jednu veoma ozbiljnu austrijsko-slovačku agenciju, Transfer International, koja se bavi zapošljavanjem radnika sa prostora bivše Jugoslavije, odnosno ljudi koji nemaju i ne poseduju EU papire, odnosno zemlje koje još uvijek nisu članice Evropske unije. I ujedno u okviru svega toga radimo i izradu slovačkih viza za naše ljude sa ovih prostora, za ljude iz Makedonije, za ljude iz Bosne i Hercegovine, za ljude sa Kosova, koji bi želeli da kasnije sa tim slovačkim radnim vizama rade od nekoj od država Evropske unije. E sad, ono što bi vas ljudi ili što će vas pitati kada budu videli ovaj naš razgovor, to je šta se radi, gde se radi i ono najglavnije, da li ovo sigurno, s obzirom na to da ima različitih nekih... Tako je. Da. E pa, to je ono što je suština, izvolite. Upravo tako, baš ste postavili jedno pitanje na koje svako od zainteresovanih ljudi ili oni koji nisu zainteresovani, pa bi hteli iz radoznalosti da znaju, uvek pitaju da li su ti poslovi legalni, o kojim firmama se radi, način na koji bi oni otišli, koliko to košta i tako dalje i tako dalje. Pomenuo sam na samom početku, firma Transfer International je austrijsko-slovačka firma koja zapošljava blizu 6000 radnika različitih profila. To su radno angažovani radnici sa stalnim zaposlenjem, sa radom na određeno vreme i radnici sa privremeno-povremenim poslovima, gde i ja spadam kao čovek koji za tu agenciju radi kao posrednik na privremeno-povremenim poslovima. Radi se o legalnim poslovima u legalnim firmama i svi ljudi koji sa našom agencijom budu angažovani za bilo koje poslove, za bilo koju slovačku firmu koju imamo trenutno u ponudi, podležu istim pravima i istim kriterijumima kao svaki slovački zamestanac, odnosno svaki Slovak koji je zapošljen u toj firmi. To su izrada, znači, ugovora na godinu dana ili dve godine, izrada boravišne i radne dozvole i svih detalja, oni koji su vezani isto kao kad bi i ovde lekarski pregled, zdravstvene knjižice, prijave mesta boravka, kao i normalno kada bi čovek u Srbiji zasnimao radni odnos, sve to podrazumeva i ovaj deo što se tiče slovačke. Firme su uglavnom dosta naših sugrađana, naš ljudi iz Srbije rade u Slovačkoj, rade preko različitih agencija. Uglavnom, jedan dobar deo, možda 50% ljudi su angažovani preko naše agencije, preko naših posrednika, preko naših ljudi, jer im pružamo zaista dosta toga, mnoge povoljnosti tu postoje gde ljudi na kraju krajeva jedna povoljnost jeste da se ovde ne daju nikakav novac, znači sve što se uradi za svakog zainteresovanog čoveka, svako ko želi da ode, je kompletna procedura, besplatna, počev od polaska za Slovačku, do prijava mesta boravka, do angažovanja radne obuke, izrada boravišnih papira, prijavu policiji, izrada lekarskog uverenja i tako dalje i tako dalje. Da li je uslov određena diploma, zanat, to je jedno, i drugo, koji su poslovi
O kakvim se poslovima radi? Da, postoje određena zanimanja gde je potrebna kvalifikacija. U našoj agenciji rade ljudi počev od operatera, kontrolora, vozača, doktora i tako dalje i tako dalje. Za neka specifična zanimanja je potrebna i potrebna kvalifikacija, a za uglavnom gro ljudi koji su zainteresovani za odlazak i gro ljudi koji dolazi u Slovačku su ljudi koji, eto tako, izraze želju, ali ne poseduju neke posebne kvalifikacije. Ti ljudi uglavnom rade kao operateri, kontrolori kvaliteta ili na nekim drugim zanimanjima, uglavnom u automobilskoj industriji ili u industrijama koji su vezani za automobilsku industriju. Šta sve treba od tih potrebnih dokumentacija, osnovno je da ljudi imaju važeći pasoš, za Srbiju srpski važeći pasoš, potvrdu iz policijske uprave da se protiv njih ne vodi krivični postupak i dve fotografije za dimenzije za dokumentat kao što je pasoš srpski, i to je sve. Od dokumentacije koju u početku ti ljudi trebali imati. Svu ostalu dokumentaciju, a to je prijava boravka, onda prijava i obuka u firmama gde će ti ljudi da rade, je potom preuzima agencija i oni to radi i to završavaju. Koje su obaveze finansijske onoga ko želi da putuje tamo? Šta plaća i kad bude radio, šta ima? Za ovaj prvi deo o čemu sada govorimo, čovek koji je zainteresovan za odlazak nema nikakvu finansijsku obavezu. On je... Šta je plaćeno? On se javlja na naše kontakt telefone ili nama ili mojim saradnicima. Mi mu dajemo dalje uputstva, organizujemo odlazak, ako mi imamo naše polaske iz Beograda, ali ako se desi da u tom trenutku nemamo, slučajno, jedina obaveza koju taj zainteresovani naš sugrađanin, naš državljanin ili državljanin neke od ovih drugih država koje smo pomenuli na početku ima, jeste da snosi troškove prevoza od Beograda do Slovačke, do tamo gde će da ga kasnije preuzme ljudi iz naše agencije, prevodilac i neki ljudi koji dalje će sa njim biti u kontaktu. U zavisnosti od posla, pretpostavljam da su i zarade različite, to je prvo, i drugo, stan, hrana, ko obezbeđuje, ko nalazi? Naravno, u zavisnosti od firme do firme, kao i svuda, tako i u tim... U Slovačkoj su zarade različite, različite su. Raspon kakav je od? Pa, znate kako, sad je velika tražnja za radnicima, pogotovo za ljude sa ovih prostora, jer gro Slovaka koji su radili u Slovačkoj ili gro naših ljudi rade ove evropske papire sa ovim vizama, napuštaju poslove, idu za većim zaradama u zemljama Evropske unije, u Nemačkoj, u Austriji, u Francuskoj. Da. O tome ćemo nešto kasnije da kažemo nekoliko reči. A raspon zarada je negde između 850 i 1250 eura za mesec dana i plus od firme do firme, uglavnom 90% tih firmi daju određene bonuse za godišnje odmore, neke bonuse za božićne praznike, za neki kvalitet rada u tim firmama su daju određeni bonusi, neki obavezni bonusi od 10-12% na mesec, ali negde je to od 850 eura je osnovna plata, to je i najmanja zarada u Slovačkoj, do negde 1250 eura ko ima neku satnicu. Stan, hrana? U našoj agenciji su svi smeštaji besplatni, što ne znači da u drugim agencijama se ti smeštaji ne plaćaju. Ja sam danas pročitao da u nekim se to kreće negde oko 6-6,5 eura je smeštaj po osobi na dnevnom nivou, ali naša agencija u prvih tri meseca
plaća smeštaj. Isto tako zavisi od firme do firme, ali u 70-80% firmi slovačkih sa kojima mi sarađujemo je smeštaj besplatan. Znači, hrana je, naravno, to nije deo naših obaveza, hrana je, da tako kažem, ljudi koji... Vi planirate da napravite razgovor sa zainteresovanima, hoćete li imati neki skup, kada, gde? Pa mi to i radimo. Mi smo ili idete, da kažem, od kuće do kuće? Pa ne, mi to su uglavnom, danas je se to sve modernizovalo, to su neke, ja se to baš nešto posebno ne razumem, ali ovih dana naši ljudi rade, naše agencije slovačke i naši ljudi ovde koji rade Srbiju i Bosnu. To su uglavnom internet prezentacije, stranice, Facebook stranice, grupe i tako dalje i tako dalje. Ali evo, mi smo na ovaj način hteli nekako da Pirotu, na našim ljudima ovde u Pirotu koji ne rade ili koji ne mogu da se snađu, da nađu neki posao ovde u okruženju, napravimo i, da tako kažem, i evo jednu prezentaciju uživo, da se njima popričamo, podelimo ove flajere koje smo radili za ovo naše područje. To radimo, eto tako, tu i tamo, negde nemamo obavezu da to na takav način reklamiramo, ali, kažem, eto, to je naša čista dobra. Ovde postoje brojevi na koje mogu da zovu, je li tako? Naravno, to su brojevi telefona na slovačkoj telefoni, moj broj u slovačkoj, broj agencije slovačke, naši ljudi koji su zaduženi za ovaj deo, za ovo područje ovde, juga i jugoistoka Srbije. Sutra ćemo, u stvari ili preko sutra, ići u Prištinu, dole isto radimo jedan, da tako kažem, za ljudi. Da li postoje neki rokovi kad mogu da se javi, ili je to otvoreno stalno? Znate kako, nebitno je, to je otvoreno stalno. Naši ljudi se javljaju, mi onda damo njima naše predloge, koje firme imamo trenutno, koje potražuju radnike. Onda oni procene da li su zainteresovani, da li te poslove mogu da rade. Napravite intervju, razgovor s njima. I onda napravimo intervju, oni pošalju neku kratak CV o sebi i mi onda to šaljemo u agenciju. Naša agencija onda nam daje povratne informacije da li neko može, da li neko treba ili da li je neko, otprilike da li je slobodno neka pozicija u nekoj firmi da bi mogli da ga pošaljemo gore. Sad na kraju moram da kažem detalj koji će sigurno ljudi komentarisati. I vi i ja i svi mi koji živimo u ovoj zemlji sigurno da postičemo da se ljudi ovde zapošljavaju. Međutim, s obzirom na trenutnu situaciju, ovo je, da tako kažem, gašenje požara na godinu, dve, verujući da će jednog dana svi ti ljudi da se vrate nazad i da ponovo rade ovde. Mnoge od njih muka je odvela u inostranstvo. Ostali su tamo s tim što, eto, mi navijamo da se i želimo da se svi oni jednog dana vrate u svoju zemlju. Pa naravno, slažem se s vama, pa najteže je kad neko... To vi znate na sve. Kad ono, što ono kažu, spakujete ceo život u jedan kofer i napustite porodicu i odete. To je nešto što nije, da tako kažem, prijatno nikome, i porodici i deci kada ostavljaju roditelji, roditelji kada ostavljaju decu. Ali jednostavno, postoji, nažalost, i kod nas ovde i u našem kraju i u celoj Srbiji, pogotovo da ne pričam za Makedoniju, Kosovo i Republiku Srpsku, Bosnu, gde je situacija haotična, gde ljudi beže malte ne i sa papirima i bez papira napustaju. Ovo je sve legalno, tako da... Ovo je sve legalno, ovde ne možeš... Znate kako, gde nema novca u bilo kojoj situaciji, u svemu tome, znači vam govori da je to situacija čista, da to ne može da se desi da bude nekakve manipulacije. I onda smo, onda je u svakom slučaju moj nekakav predmet, evo i ja sam otišao pre, da tako kažem, 5 godina, napustio svoj grad, svoju porodicu i eto, tražići neku egzistenciju za sebe i za njih. Rodili se unuci. Rodili se unuci, već i ti unuci
da li me poznaju ili ne, to neke potrebno je nekoliko dana da se to zbližimo, pogotovo ovi manji. Ali je u svakom slučaju bolje da neko ko trenutno nema posla, ko jednostavno ne da ne može da se snađe, to je to, da kažemo da jednostavno takve situacije i u celom okruženju, da je bolje da potraži neku, da li je to trenutna ili stalna egzistencija i u inostranstvu, i u svakom slučaju bolje da ne pada na teret roditelja, da može da i on sa tom nekom svojom solidnom platom u inostranstvu nekome pomogne, deci, roditeljima i tako dalje i tako dalje. Jedan frapantan podatak koji sam ja ovih dana čuo i kad sam polazio ovde je u mestu gde se ja vodim, gde boravim u Slovačkoj, a to je mesto možda veličine Pirota, čak i manje, je 37 ljudi samo iz Pirota. Ne iz okruga Pirot, nego samo 37 Pirotčanca se je u Trnavskom okrugu. Znači, ljudi mogu sa njima da razgovaraju i da se uvere u ovo što vi kažete. Mi stojimo na raspolaganju, svi koji se budu javili ovde, mi ćemo ih proslediti. Posle izvestog vremena ćemo objaviti neke informacije koje budu od značaja, ali još jednom, s obzirom da vas dobro znam, ovo je želja da se pomogne ljudima dok eventualno se situacija u Srbiji ne popravi s obzirom na različite pritiske spolja, da mogu da se vrate i u Pirot i u širem smislu u svoju zemlju. Naravno, baš tako, i još samo dve rečenice, ako mi dozvolite, jeste da naša agencija radi i slovačke vize za zemlje Evropske unije, ko želi da radi i boravi u Evropskoj uniji, a ne može da dobije potrebne papire ili potrebnu vizu od zemalja gde je zainteresovan da ide. Mi u Slovačkoj radimo za naše Srbe, za Makedonce, za ljude iz Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine, slovačke vize na 2 godine, koje se plaćaju, nisu besplatne kao ove prve, ove se vize plaćaju, zato što tu postoje određeni troškovi oko prijavka boravka, izrada papirologije i tako dalje. I u nekoliko rata se to radi, sve više i više ljudi koji dolaze iz Srbije su zainteresovani za ovaj video i on sa tom vizom koju mi budemo uradili u Slovačkoj, koju na kraju krajeva i ja imam, može da radi i da se kreće slobodno po zemljama Evropske unije, Austriji, Nemačkoj, Francuskoj. Da ponovimo, kako se zove agencija i u kom je rad? Agencija Transfer International, imamo sedišta u Beču, Bratislavi, Trnavi i Nitri, Slovačkoj, u Brnu, u Češkoj.